Nešto što sa istim nivom prihod odgovara našem komšiji Petru, možda ne odgovara nama. Petar je navikao da živi na ivici noža, što bi ja rekao, sa opterećenjima i sa kreditima. Pitanje je da li smo mi ti koji tako možemo da funkcionišemo. To nas košta na ovaj ili onaj način. Nema besplatnog ručka. Kad kupiš sat, kola treba da ti vrede 10 puta koliko taj sat. A stan, 10 puta koliko ta kola. Ono što smo uložili u obrazovanje je nešto sa čim ćemo mi živeti. To smo mi. Znači, i od toga treba kvalitetno da zarađujemo. I to ceo radni vek. Treba posetiti i više banaka. Jer to vam je kao pijac. Nećete se uhvatiti valjda na prvoj teski za neki proizvod. Pogledat ćete malo kvalitet, uporedit ćete neke cene, pa ćete se tek onda odlučiti. Tako je isto i sa kreditima.